poništi, ponovi, položi, dokaži. Da li uopšte možete poništiti ispit? Koliko ste vremenski ograničeni? Da li možete profesoru reći na ispitu da niste zadovoljni sa ocenom? To su samo neka od pitanja koje vas interesuju. A o poništavanju ispita danas razgovaramo sa vama, dragi studenti, kao i sa dekanicom Prirodno-matematičkog fakulteta. Dobro nam došli. Bolje vas našla, hvala na pozivu. Također i vi, dragi studenti, drago nam je što ste ovde danas sa nama. Profesorice, evo vi ste odnedavno preuzeli dužnost dekana na Prirodno-matematičkom fakultetu, ali već dugo radite kao profesor. Pa kakvo je iskustvo Prirodno-matematičkog fakulteta kada je u pitanju poništavanje ispita? Pa zapravo vaše prvo pitanje je veoma dobro, da li uopšte možete poništiti ispit, jer praktično prema pravilima studiranja Prirodno-matematičkog fakulteta, pretpostavljam da je slično i na drugim fakultetima, vi možete da se odreknete ocene, to je jedna mogućnost, dakle da niste zadovoljni ocenom koju vam je ponudio profesor i da pismeno izjavite da se odričete ocene, da profesor to upiše u indeks, da ste se odrekli ocene i time ste zapravo iskoristili mogućnost jednog izlaska na ispitni rok koji je besplatan za vas i imate još dva, kažem, tako je na Prirodno-matematičkom fakultetu. Druga mogućnost, što ne može da se nazove poništavanjem ispita, samo ste se odrekli ocene. Druga mogućnost je da vi, kada je upisana ocena, kada je profesor upisao ocenu, da prosto posle nekog vremena zaključite da biste voljeli da odgovarate pred komisijom. To je vremenski ograničeno, ako mogu da odgovorim i na drugo vaše pitanje. To morate da uradite prema našem pravilniku u roku od 36 sati. Dakle, da pismeno zatražite da polažete ispit pred komisijom i za to postoji odgovarajuća procedura, možemo možda nešto kasnije to detaljnije da objasnimo. Evo, pre nego što uključimo i studente u razgovor, evo jedno zanimljivo, slušajte pažljivo. Urbani mit. Funkcioniše po principu vrzino kola. Pitaš profesora kako se to radi i on ti kaže da odeš u studentsku službu. Studentska služba te ljubazno uputi ka sekretaru odseka. Sekretar kaže da ne zna i da treba da pitaš nekoga u dekanatu. Dekanat kaže da oni nemaju ništa s tim i da je najbolje da pitaš profesora. Na kraju poludiš jer moraš da upišeš ocenu. Evo, ovo smo pronašli na Vukajli i ima zaista šaljiv prizvuk, ali da li ste se prepoznali u ovom tekstu i kakva su vaše iskustva kada govorimo o poništavanju ispita? Što se tiče mog iskustva sa poništavanjem ispita nisam imala, jer nikada do sada nisam poništila nijedan ispit. Uglavnom sam bila zadovoljna ocenom koju sam dobila na kraju položenih ispita ili kolokvijuma, ali što se tiče kod drugih studenta, odnosno mojih kolega, oni su se susreli sa tim da nisu zadovoljni ocenom i da žele da ponište ispit. I kao što ste baš i rekli u mitu, tako je nešto da na kraju odustanu od poništavanja te ocene. Slani? Ja nisam do sada poništavala ispit, ali sam od cijeloj toj proceduri zapravo čula o jednog studenta koji je poništio ispit na master studijima i podigao je ocenu na višu. Tako da u suštini ko smatra da zaslužuje višu ocenu i da je na neki način oštećen na ispitu, treba iskoristiti mogućnost. Ja također nikada nisam poništio ispit iz prostog razloga što je neki moj cilj tokom studiranja da studije završim u što kraćem roku, a sa samog studiranja da ponesem sa sobom što više znanja i veština koje smatram da će mi biti neophodne za posao kojim bih jednog dana želeo da se bavim. Također, neko moje iskustvo, bio sam na praksi u jednoj firmi i tokom 5 nedelja nikome za sam prosek ocena nije pitao, već je od značaja njima bilo samo moje znanje koje sam tamo pokazao. Davide, kako je tvoje iskustvo i kakav je uopšte tvoj stav o poništavanju ispita? Pa ovako sad ja na samom početku ne mogu da kažem da imam neki generalni stav ispite treba poništavati ili ne, niti koja bi to bila ocena, koja je granična kada treba poništiti ispit, ali sama ta činjenica da postoji ta opcija ipak govori neki prilog da to ima neko svoje mesto.
Sad na svakom studentu je da on svaki put za svaki poseban slučaj to sam izvaga, uzme sve faktore u obzir i odluči šta je najbolje po njega. Da li si ti nekada poništio ispit? Jesam, nekoliko puta sam poništio ispit. Zašto? Zašto? Pa, evo navešću najbolje konkretne primere. Na primjer, prvi put je to bio jedan veliki ispit koji je dvosemestran, mi ih na medicini imamo, hvala Bogu, dosta, i koji se sprema naravno cele godine i već kad se bliže ispit ja sam bio svestan da nema šanse da ću ja to sve lepo da sredim i da pripremim kako sam zamislio i ipak sam naučio da ću izaći, da vidim to što sam naučio kako je to, na kom je to nivou, da pokušam i položio sam. Dobio sam 7 i sad sam razmišljao šta sad, toliki je trud i rad bio iza mene, da mi je falilo malo vremena, ne mislim na onih jedan dan, to svima uvek fali taj jedan dan, ali nekih 5 do 7 dana sam imalo više, sigurno bi bila više ocena u smislu, nagrada bi bila adekvatna, ipak je to neka satisfakcija i vetar u leđa za neke dalje ispite. Svetlana? Pa što se mog nekog iskustva tiče, ja sam jednom poništila ispit, ne znam da li se to uopšte može nazvati poništavanjem ispita, zato što uglavnom kod nas na smjeru, konkretno profesori uvek pitaju da li smo zadovoljni sa ocenom i u zavisnosti od toga da li jesmo ili nismo, mi poništimo ili ne poništimo. Što se tiče poništavanja, pa također nemam neko isključivo mišljenje da li je to u redu ili nije. Mislim da je u redu onda kada nekom zaista treba dobra ocena zbog uspeha, na kraju krajeva ja pripadam toj grupi, zbog stipendije, studentskog kredita i tako dalje, ali ono što ne volim jeste kada vidim da studenti to rade da bi se dokazivali, izdvajali iz kolektiva i time onda prosto predstavljaju trn u oku ostalim studentima i toga je dosta bilo. Nikola, da li deliš mišljenje koleginice? Pa, u većini deli mišljenje sa svima. Moje mišljenje je da svako ima pravo da poništava ispite, nek radi šta god hoće, sve dok to ne utiče na druge. Ali ne vidim na koji način bi to uticalo na druge. Ako neko misli da može u sljedećem ispitnom roku, pored svih ostalih obaveza, da polaže i to, neka polaže, ja nemam problem sa tim. Ja sam poništavao neke ispite iz sebi poznatih razloga. Ja sam poznat po čudnim idejama i tako dalje. Stvar je u tome što mnogo je teže, to studenti treba da znaju da je mnogo teže kad imamo i tu obavezu i plus sve ostale ispite u sljedećem ispitnom roku. Nije jednostavno. Oni treba samo to da znaju da neće biti jednostavno. Ako misle da to mogu da postignu sve, onda neka poništavaju, što da ne. Evo, profesorice, čuli smo neka razmišljanja studenta. Voljeli bismo da čujemo i kakav je neki vaš stav o tome, o poništavanju, odnosno odustajanju od ispita i kako vi reagujete kada vam neko kaže hoću da odustanem od ispita? Pa ja bih se zapravo složila sa mišljenjem studenta da je teško generalizovati taj stav, dakle reći imam pozitivan stav ili negativan prema poništavanju ispita, uvek je to individualno opredeljenje studenta iz nekih svojih ličnih razloga, profesor je u tom momentu teško da proceni koji je to razlog. Ja sam imala jedan jedini slučaj kada je studentkinja žela, inače dolazim iz departmana za fiziku i znam da je to meni od 96. radim na departmanu, znam da mi je bilo neobično, ona je dobila 9, do tada je imala sve 10 i prosto u tom nekom trenutku, da li zbog doma, da li zbog stipendije, da li zbog kredita, želela je 10. Ja respektujem to, prosto ne mogu da zamerim bilo kome da se opredeli. Znači svaki student ima legitimno pravo da iz nekih svojih razloga zatraži da poništi ispit, odnosno da upiše možda bolju ocenu. Ono što cenim kod studenta je svakako kritički stav. Dakle, ako je on dovoljno kritičan i samouveren da traži poništavanje ocene, to poštujem u svakom smislu. A da li vaše kolege na fakultetu također dele vaše mišljenje? Pa ja mislim da bi se većina mojih kolega složila s tim. Ono što bih istakla za prirodno-matematički fakultet je da je to stvarno relativno retko se dešava. Dakle, mi u toku godine imamo recimo 4
i to ne poništavanje ispita, nego odricanje od ocene. Znači, ovo prva opcija koju sam pomenula. Jer, kako je rekla Svetlana, zapravo vrlo često student kaže profesoru, pa nisam zadovoljan ocenom, i on prosto izađe u susret i kaže dobro, pa izađe u sledećem roku. To se vrlo često dešava na Prirodno-matematičkom fakultetu, tako da ja verujem da bi se kolege složile sa mnom. A kakva je situacija na ostalim fakultetima? Kod mene na fakultetu je stvar jednostavno, kao što je već spomenuto. Profesori nama daju mnogo ranije ocene, to jest imamo uvid u te ocene i ako nismo zadovoljni, jednostavno se dogovorimo s profesorom da bi izbegli svu tu papirologiju i sve što jednostavno brže, svima jednostavnije i tako. Pa kod nas na fakultetu uglavnom profesori izlaze u susret i daju predrokove. Znači, to je polaganje ispita pre samog roka kada u suštini treba ispit da se polaže. Tako da, ukoliko u tom roku postignemo ocenu kojom smo zadovoljni, mi smo onda slobodni u redovnom roku, a ukoliko nismo zadovoljni, imamo pravo da još jednom okušamo sreću i dobijemo bolju ocenu. Pa dobro, kod nas je to malo drugačije. Mi nemamo te predrokove i tu mogućnost, inače Bolonja kod nas nije zaživela, ali u svom tom, kao što je na ostalim fakultetima, ali ima isto, znači, dve opcije koje student može da iskoristi. Naime, ukoliko na usmenom ispitu kaže profesor nisam zadovoljan, nemojte mi upisati, on može da to uvaži i da ne upiše u indeks opšte ocena. I izlazi sledeći put kao da je, na primjer, pao. A sad druga opcija je da, pošto ima studenta, ima profesora koji ne žele jednostavno tako, nego hoće, insistiraju i ukoliko si ti položio taj ispit, oni hoće da ti upišu to u indeks, onda ide na cijela procedura sa pisanjem molbe, dekanat i tako to, ali i to je isto moguće. Sad, ovi koji su poništili ispite, voljeli bismo da čujemo kako je taj celokupan proces uticao na vas. Pa, svako kad poništava ispit treba da bude svestan da mu je to još jedna obaveza pored svih u sledećem ispitnom roku. Kako na mene utiče? Pa ništa posebno. Jednostavno znam šta moram, već sam izlazio na taj ispit, znam gde sam pogrešio, jednostavno u razgovoru s profesorom objašnjeno mi je šta je bio najveći problem i onda se samo trudim da ne zaboravim sve to do sledećeg ispitnog roka i ništa posebno, samo jeste malo veća tenzija jer postoje i drugi ispiti koje treba spremiti. Prednosti u tome što sam već učio i znam manje više šta ću polagati, ali sve ostalo isto. Pa znate kako, svako poništavanje ispita jeste neki rizik, jer vi imate opciju da vi ćete uložiti još više truda, napora, a možete da dobijete istu ocenu, možete da dobijete čak i goru ocenu, ali u tome je neki štos što lep je taj rizik. Na kraju kad se to isplati, mislim da je to zdravo i za neko jačanje studenta i uopšte za karakter. Kakva su bile iskustva vaših kolega? Voljeli bismo i to da čujemo. Ja sam pričala sa studentom koji je poništio ispit i imao je 48 časova da podnese zahtev za to. Tu je trebao da napiše izjavu o određenim neregularnostima na ispitu. Profesor je isto bio dužan koji je bio na ispitu, dakle da napiše sa svoju izjavu i onda u roku od 72 časa on zakazuje se ponovno polaganje ispita. Student s kojim sam razgovarala je imao tu sreću, da kažem, da je podigao svoju ocenu i verujem da mu je bilo dobro za prosek i to je to. Da li si ti možda nekada poželjela da poništiš ocenu, ali nešto te je sprečilo? Pa nisam zato što nije mi nikad bilo potrebno za prosek, a za određenog hira, smatrala sam često puta da zaslužujem veću ocenu, ali se nikad nisam odlučivala na taj korak. Anja? Što se mene tiče, ja sam par puta želela da imam veću ocenu iz nekog predmeta i htjela sam da ne poništim ispit preko studentske službe, nego jednostavno da odlučim da nisam zadovoljna tom ocenom u dogovoru sa profesorom, ali nisam, zato što sam se bojala
zbog tog vremenskog perioda koji je između dva ispita, da li ću zaboraviti tu teoriju pa ću morati ponovo da učim, da li ću možda dobiti slabiju ocenu pa neću opet biti zadovoljna, i to je bio razlog da ja jednostavno upišem tu ocenu. Profesorice, kažu da nas prošlost može mnogo toga naučiti. Pa evo, bilo bi zanimljivo čuti, i vi ste nekada bili student. Kakvi su bili stavovi studenta o ovoj temi tada? Da li su razmišljali isto kao i ovi studenti? Pa, sigurno su veoma slično razmišljali. Ja pravo da vam kažem, kao student, uopšte se ne sjećam da iz moje generacije iko poništio ispit, niti sam ja poništila ispit. Ono što je primećeno, pošto sam sad i dekan pa raznorazne statistike pratim, je da je ranije bilo mnogo više poništavanja tipa sazivanja komisije. Dakle, sada je mnogo češće ta 3-4 slučaja koje pominjem godišnje da se odrekne student ispita, a ranije je bilo da traži komisiju, ali isto se na nekom nivou 3-4 puta godišnje, tako da mislim da se tu nisu stvari značajno promenile, možda su motivi drugačiji. Čini mi se da sada mnogo češće to rade zbog stipendija, zbog studentskih domova, zbog kredita. Ranije je možda više bila neka stvar prestiža ili dokazivanja da ti to nešto zaista znaš. Pa hajde da čujemo još razloga. Koji to još mogu biti razlozi za poništavanje ispita? Pa evo, baš u mom slučaju, zašto sam htjela veću ocenu, jeste zato što sam imala studentski kredit, a falila mi jedna veća ocena da imam studentsku stipendiju. I mislim da je uglavnom to i ključni razlog svih studenta zašto poništavaju neke ispite, a i kao što je koleginica Svetlana rekla, ne volim kada čujem da studenti poništavaju čisto da bi se dokazali da mogu više i bolje od nekih drugih. Izvoli, Vuče. Slažem se s koleginicom, dakle, stipendija je po meni potpuno opravdan razlog za poništavanje ocena, kao i druge studentske beneficije. Naprimjer, na medicinskom fakultetu, potvrdit će kolega, potreban im je određen prosek da bi otišli kasnije na specijalizaciju. To je sve po meni opravdano, ali bih naglasio da tu treba voditi računa da uglavnom prosek nije jedini faktor od značaja da bi se ta neka beneficija stekla, već je to i čista godina u roku. Te može doći do situacije da zbog jednog ispita koji je prenesen u narednu godinu, bez obzira na odličan prosek, student izgubi pravo na već beneficiju za koju je konkurisao. A što se tiče, također se složio sa kolegama, što se tiče dokazivanja kao motiva poništavanja ocena, potpuno se ne slažem, smatram da zaista nije neophodno. Ja lično nikad, palo mi je par puta na pamet da poništim ocenu, ali mi to nikad nije bilo zbog nekog dokazivanja, nego sam mislio da možda eventualno steknem pravo na neke od studentskih beneficija, mada na kraju sam se ipak više svom primarnom cilju posvetila. Profesorice, da li biste voljeli da prokomentarišete ovo? Pa, uglavnom se slažu sa onim zapravo što sam rekla. Ono što mi je sad padalo na pamet dok oni pričaju je zapravo prosek na našim departmanima koji je tokom vremena porastao. Pa sam razmišljala da li je to možda i u nekoj korelaciji, jer ja, na primjer, pamtim na fizici da nije postojao prosek 10.0 do pre koju godinu. Onako neki 9.5, 9.6, 9.7 su bili maksimalni prosek. To se sada promenilo. A da li studenti to rade zbog tih beneficija ili rade možda zbog svog nekog ličnog dokazivanja, to bi sad bila jedna verovatno zasebna, interesantna analiza. Sad, ova tema nas dovodi do još jednog važnog pitanja, pitanja učenja. Da li učite zbog ocene ili učite da bi stekli znanje? Pa, moj smjer je onako specifičan, žurnalistika. Uglavnom, studenti koji su na tom odseku vole to što studiraju i upravo zbog toga su i upisali. Mislim da je novinarstvo smjer, odnosno poziv životni. Kada se jednom zarazite novinarstvom, više vas ne prolazi. I zbog toga većina studenta na našem odseku uči upravo zbog znanja, zbog usavršavanja, učenja nekih veština koje će nam, jer to je zanat učenja nekih veština.
ali što se tiče ovako u globalu, mislim da ima uvek i oni koji uče zbog ocena, što zbog razloga u porodici, često su studenti pod pritiskom roditelja prinuđeni da imaju određeni prosek, a često žele i sami da budu dobri studenti. Ja ne vidim poentu oko studiranja ukoliko se neće teći znanje, a to se često dešava. Zato se koriste često nedozvoljena sredstva i niko se ne pita kako ćemo zapravo iskoristiti to onda znanje ukoliko ga ne steknemo u budućnosti, u nekom budućoj profesiji. Kada student nije zadovoljan ishodom ispita, postavlja se pitanje da li bi isto učinio da možda nije baš najbolje se spremio za taj ispit, a ipak dobio uz određen faktor sreće zadovoljavajuću ocenu. Dakle, upravo to pitanje koje ste postavili, da li se uči zbog ocene ili se uči zbog znanja. Ja sam uvijek uvijek sam išao na znanje i zato nikad nisam preterano nezadovoljan bio ocenom, već sam uvijek se skoncentrisao na to koliko sam zadovoljan svojim znanjem. Ja mogu samo da kažem, manje više svi ovdje u prostoriji i svakog studenta ako zaustavite bilo gde, reći će učim zbog znanja. Međutim, svi smo svesni, stičemo neko znanje i tako dalje, ali ta mogućnost da imamo bolju ocenu, da svi mi volimo da budemo bolji, to je ljudska priroda da bude bolji od drugog, tako da verujem da svako uči i zbog ocene, znanje pre svega, ali kad vidi da ima to znanje, verujem da će svako pokušati da ima što bolju ocenu, jer jednostavno dokažem sebi da sam bolji, a i nije na odmet dokazati drugom da sam malo bolji. Anja, da li možda ti imaš neko pitanje za našu gošću? Evo, profesorica je otvorena za pitanja. Imala sam više pitanja na koje sam dobila odgovor. Jedno od tih je bilo da li ste se vi susreli sa tim da neko od studenta želi da poništi ocenu iz vašeg predmeta. Za to sam dobila odgovor. Da, u suštini nije bilo klasično poništavanje, ako nisam bila dovoljno jasna, zapravo je na kraju se svelo na dogovor. Znači, ponudila sam 9, bila je nezadovoljna i prosto izašla je u sledećem ispitnom roku. To zapravo, prednost toga je što od ta 3 ispitna roka na koje možeš izaći iz odgovarajućeg predmeta da ne plaćaš, ponovo ti ostaje ta mogućnost od naredna 3. Tako da, a ja nekako imam utisak da na Prirodno-matematičkom fakultetu stvarno svi imamo dobru volju da izađemo, evo Vuk može da posvedoči, da izađemo u susret studentima, tako da nekako nismo imali većih problema. A i prosto prirodne nauke su nauke oko kojih postoji konsenzus, tako da nema tu puno, pretpostavljam da u nekim drugim oblastima nauka možda ima više, na nekim drugim fakultetima možda ima više poništavanja, ali mi taj problem nemamo. Pa da, što se tiče ovog učenja zbog ocene ili zbog znanja, ja da budem maksimalno iskren, učim, odnosno i jedno i drugo je slučaj. Kod mene neke predmete učim zbog znanja i opasno bi bilo da na medicini mi učimo neke predmete samo da ih položimo, da dobijemo ocenu, ali isto tako i postoje neki manji predmeti, to su obično nestručni predmeti koji mi imamo tu kao dodatne i koji me nešto ne zanimaju, da budem iskren, i to se zna, jednostavno zašto sad zbog tih par dana koliko se može spremiti taj ispit, isto kao i neki veliki, zašto sad tu da ništa ne učim, nego da izađem pa da, tako da jedno i drugo praktikujem. Samo bi još prokomentarisao koleginu izjavu, slažem se da je u potpunosti ljudskoj prirodi da se namećemo, da želimo da budemo bolji od drugih, ali iskreno u mom konkretnom slučaju meni fakultet nije teren za dokazivanje, ja ću čekati posao kada budem želeo da budem bolji od nekoga drugog. Profesorka, neki savjet za studente i za buduće akademske građane? Samo prije savjeta, ako mogu da se nadovežem na Vuka, ono što je 2 puta istakao u toku svojih izlaganja je interesantna stvar i veoma bitna stvar. Zapravo da u suštini po Bolonji bi trebalo da skupljamo SPB, a ne da imamo ocene. Na napolju, u Evropi, na zapadu, zapravo onaj koji te zapošljava pre svega ima portfolio institucije. Ako je ta institucija visoko rangirana negde, on će tog studenta da proveri, da ga uzme, da zaposli, uopšte ne gledajući koji je prosek. To ste u jednom trenutku pomenuli.
Pa ono što bi bio moj savjet je da vredno rade, da uče, da zauzmu neki kritički stav. Mislim, ja zaista ne bih nikog posavjetovala da li da poništi ili da ne poništi, da se odrekne ili da ne odrekne, jer to je zaista lični stav i ja svakog mogu da razumem ko se opredeli za ovu ili za onu opciju. Ono što je najbitnije je da grabe za znanjem i da to rade najbolje što mogu, a ocena će već biti rezultat tog njihovog rada i truda i uložene energije. Ovako, hvala vam puno na učešću u Akademcu i uz vaše iskrene odgovore ide jedan skroman dar. Arena Cineplex i Srpsko narodno pozorište nagrađuju studente sa po 2 karte, tako da uživajte. Dragi akademci, odazovite se i vi. Nemojte zaboraviti da je ovo vaša emisija. Pišite nam, pošaljite nam neke sugestije, pitanja. Na kraju krajeva dođite kod nas, budite naš RTV Akademac. Vidimo se sledeće subote. Pozdrav!